ono što ste sada radili je jedna tema koja je veoma široka i veoma teška, ali ću pre toga da vas pitam koji je ovo projekat po redu i šta je ono čime vi želite u stvari da se bavite suštinski? Pa pre svega, evo, kao što vidite, ciljna grupa su mladi. Ciljna grupa ovog projekta su prvenstveno mlade Romkinje, zato što su po zvaničnim statisticama oni najveća žrtva trgovine ljudima. Sam pojam trgovine ljudima nekako je, kao što ste rekli, teška tema i ne priča se o tome i uopšte se mnogi neki pojmovi ne prepoznaju kao oblik trgovine ljudima. Zato što smo ovim projektom hteli da podignemo svest kod svih ljudi, pogotovo kod naših Roma i Romkinja, o tome kako mogu biti žrtve trgovine, koji su to oblici, kako se može izaći iz tog lanca i pre svega da ih informišemo, jer prevencija da neko ne postane žrtva trgovine jeste biti dobro informisan, a postoje tu razne metode, razni načini kako se vrbuje i kako se zaštititi od raznih oblika trgovine, kao što primjer imamo žrtve trgovine koje su kasnije postanu prostitutke, uglavnom su to devojke, žene i, kažem, po statistici Romkinje najviše. Ali postoji tu i radna eksploatacija, postoji tu razni oglasi, postoji tu razni ponude preko interneta, preko Facebooka, raznih društvenih mreža, što znači nije to neki realan svet, nije ništa konkretno opipljivo gde oni mogu proveriti taj neki tu neku ponudu, tako da mi na ovaj način želimo da ih naučimo kako da se oni informišu više, da li o nekom poslu, o nekoj ponudi, o bilo čemu, zašto su oni zainteresovani. A razlog svega toga jeste siromaštvo i ljudi zbog siromaštva su spremni na sve i normalno kad bude neka ponuda za posao, neki veći, neka suma, da li inostranstvo, onda su ljudi krenu, pogotovo mlade devojke koje su željne života, željne neke budućnosti u ovom takozvanom novom svetu, da žele da imaju sve i onda je to jedan način gde jednostavno one postanu na kraju žrtve i više se ih ne zna.